tu brechet, mă nebrecove, ce bremeni o te prunira, fie bote. Sad kao znaš gde smo, a? Aj ti samo za mnom, znam je ovde švaku, prečiću švaku stopo, imam oko sokola. Je li to ta prečica, sine? Jao, mato čovjek, je bote. A? Deda, da li se čujemo, da li se čujemo? Vidi, Žoki, da neprijatelj ne miruje, vidi. Više su me tentirali. Kecmane, daj papire, ko Boga te molim. Ajde tebi do papira, umjesto zoveš hitnu pomoć. Hitna, viš da je zauzeto, daj papire, bre! Pa kako zauzeto, ja ovdje imam možda četvorostruki prelom, pokoljenče, ti mene zauzeto. Pa nisam ja, bre, rengenski tehnič, da ti brojim sad ovdje prelome, daj papire, završim posao. Nema papira, komora je komora. Ha, je, Mateo. U, izvini, Kecmane, molim. Ajde se, hvala već, bre. Ovaj, vidi bre, Kecmane! Idi bre, čorbo bre, šta ti je, šta se ponašaš bre, ko nenormalan? A? To ne pjeva sa čovjekom, vidi da mu je slabo. Čekaj bre, sine, stani bre, puši. Kecmane bre, daj mi te papire, nemoj bre da me zajebavaš! Može ti čovjek dat papire, bolan, kumora je kumora. Tu smesu. Od borovnice. Je, da? Što smo ranije bre, sad dodaš. Kadulje. Kadulje? Je, majčine dušice, nekoliko ovih tu. Trukova, jasno. Jeste. Dobro. Zvova. Zove? Da, da. Ne sve. Samo listove. Listove. Dobro. Onda ovaj, ajdučka trava. Imam ajdučke trave, koliko će. I da. Onda, pazi ovako, uzmeš tri jaja. I... Tri kuana jaja. Ne. Živa jaja i ugašen kreć. Ja tupkam lagano. Vi recite kad bude bolno. Ne. Ne boli. Evo sad čovjek, zanim. Oj to, juhu. Uću. Jel boli? Uaj, prija. Ne prija. Pa zato sam i napravio malo vušće ovo. Šta je bilo? Jel to u Srbi kao? Pa daj brzo. E sad vako, jel boli sad? Ma ne. Pa kako boli.